Što se tiče aranžmana u agenciji Sunset, šta je popularno, šta se traži i na koji način aranđelovčani letuju? Pa u suštini najviše se isto traži Grčka, s tim, dobro, naravno, zbog cijele ove situacije, eto, pala je prodaja svima, to prvo smo mi osjetili taj neki udar odmah u startu, mislim na turističke agencije, bukvalno su putovanja sva stala, dali smo te zamjenske vaučere, ljudi koji idu, oni i dalje idu, ovi novi ljudi koji se odlučuju sada, odlučuju se uglavnom za Grčku, jer je to, eto, najbliže, tako reći, neće imati nikakav problem da se vrate, eto, to je otprilike to. Negde bi to možda i bila generalna preporuka turistima da odu na destinaciju sa koje mogu da se jednostavno ne brzo vrate. Najjednostavnije mogu da se vrate, agencije će ih sve vratiti i u slučaju da su autobusom organizovaće, ako u slučaju da neko zatvori nama granice, sve će ih vratiti, to nije nikako problem, oni koji su automobilom isto vratit će se za 7-8 sati i eto, to je. Neka administracija je ipak dodata, šta je to QR kod i o čemu se radi i kako putnici do toga da dođu? QR kod se radi na sajtu vlade Grčke, ništa komplikovana procedura, trebaju njihovi podaci, unose se podaci, gde će boraviti, tačno mesto boravka, u slučaju da menjaju destinacije, idu iz jednog u drugo mesto, mora tačno da se navedu od kog dana do kog dana su na jednom mestu, od kog dana do kog dana su na drugom mestu i to je otprilike to. Nikakva neka komplikacija, mi ćemo za naše putnike naravno odraditi to ovde, dobiju samo taj odštampan QR kod ili ga čuvaju na telefonu putem maila, čisto da Grci tamo mogu da na granici da ga pročitaju i eto, to je. Čisto da razuverimo ljude, to je jedina dodatna administracija koja je potrebna. Da, jedino što je potrebno, to je prosto da se ne bi gubilo vreme u slučaju nekih gužvi na granice, da oni sada ne bi tamo na licu mesta, ali to je samo za ljude koji budu testirani, kojih nema nešto, ja kažem opet, nema ih, nisam čuo za neki primer da su testirali ljude dole i da je bio bilo kakav problem. Verovatno će ih biti, ali ne nešto sada masovno da testiraju sve taman posle. Tako da, eto, čisto da bi se skratila ta procedura uzimanja podataka na granici i svega ostalog, onda će se podaci davati tu na sajtu i to je to. Što se tiče Crne Gore, svi smo svesni kakva je politička situacija za naše građane, po svemu sudeći neće biti letovanja u komšiluku. Šta kažu naši sugrađani, kakvi su komentari? Pa eto, situacija je takva kakva je generalno, tako da ljudi ne spominjuju, i oni koji su išli godinama u Crnu Goru baš su nezadovoljni situacijom, mislim da neće ni otići ni ove godine. Tako da, eto, mislim, negativni su uglavnom komentari ljudi kada je Crna Gora u pitanju. Kada je u pitanju Srbija, vaučeri i promocija, iskoristite odmor, odnosno i ovu situaciju kakva jeste, da bi se obišla neka lepa mesta i destinacija u Srbiji, kakva je situacija sa vaučerima i gde sve može da se ode? Pa da, može da se ode u sve te neke banje ili planine gde oni to budu želeli da iskoriste te vaučere, uglavnom svuda mogu da se koriste vaučeri, to je nekako za taj neki domaći turizam bio i spas da ih dotira država, mislim na hotele, da skroz ne bi propali, pošto je pao turizam za nekih, ne znam koliko sam pročitao, 89%, tako da, eto, to je to. Što se pojavilo novo što se tiče ponude u Srbiji? Ima li noviteta i šta savjetujete svojim putnicima gde da odu? Pa ovako, neki moj savjet je generalno zbog cijele ove situacije da ne idu u neke velike hotele gde su neke velike gužve. To prosto može biti rizično, izbjegavati tu neku gužvu, da svi budu na jednom mestu, jer opet nezgodna je ishrana zbog kada je švedski sto, onda je to baš onako nezgodno, svi diraju iste stvari, to bi trebalo izbjegavati, bolje uzimati neki manji apartmane gde vi imate neku svoju privatnost i eto, to je to.